Ja ti to ne sjeti, ne Milane, ja, ja sam čutao. Ti si mene pitao jaknu kad sam mu skinula onaj recvešost. Ti si mene pitao, je to jakna koju ti ona kupila? Ja sam rekla, ne, on krade stvari. Ja nisam rekla da... Ja krade stvari, jebemo se usta odvratno. Evo, to je sad najveće. E, stani, stani, evo sad ću kažem. Ja imam drugara koji se bavi time, znači nebitno. Pa pričao si već o tome. I ona je tražila isto te stvari od tog lika. Nemoj da mi glumiš ovde, naš se govno jedno smrtljivo, raspalo, jebem li te usta, zato ti se sve i vraća tako, pička ti bre materina govnarska. Jesi završio? Jebem li te usta, samo ti kažem nešto. Jesi završio? Znači imam drugara koji radi sa time i sa stvarima. Ona je isto, kao i ja. Ne, ja nisam. Ne, nego sam ja tebe savjetovala i rekao ti da ne radiš te stvari, zato što će ti se vratiti. A ti si rekao, ne kradem, ja kradem moj ortak. To laži. Ne. Jebem li te usta, bre, govnarska, bre, jebe... Jo... Ti meni kupovala stvari. Ti meni plaćala račune. Pršu bi u pičku materi. Stani. Ja, ovo trebalo se desi. Pršu bi u pičku materi, jasno, bre. Sad to tako ispati.